Država je svojevremeno još sa odlukom gde će biti smeštena industrija oružja Kragujevac prepoznala kao idealno područje zbog geografskih karakteristika, bezbednosti, udaljenosti od velikih tranzita, udaljenosti od područja sukoba, a i nalazi se na dovoljnom odstojanju od glavnog grada, uz to geološki bezbedno područje bez zemljotresa. To su samo neke od razloga koji su ovog puta bili presudni za izbor lokacije za data centar. Rok za završetak izgradnje objekta državnog data centra je godinu dana. Počinje sa iznosom od 30 miliona evra. Koliko će da košta izgradnja samog objekta i osnovno opremanje, ali time se tek otvara put novim poslovnim partnerima. Evo danas su potpisani ugovori sa Microsoftom, sa Oracleom, sa vodećim svetskim kompanijama u oblasti IT-a, sa Poštanskom štedionicom. Kogod ima interes, moći će ovde da backupuje svoje podatke. Sve lokalne samuprave će ovde imati backupove, tako da je ogroman značaj ima za sam Kragujevac. Mi sada menjamo imidž grada. Mi više nismo industrijski centar, samo industrijski centar. Mi sada postajemo i IT centar Srbije. Ovo će, IT tehnologiju ne može ništa da zaustavi, ne može, ništa se brže ne razvija od IT tehnologije. Koliko god da mi u ovom trenutku možda zaostajemo za Beogradom, za Novim Sadom, mi ćemo vrlo brzo da ih stignemo. Programi obrazovni koji se sprovode u gimnazijama kragujevačkim, u tehničkoj školi, svake godine izbace 150 ili 200 dece koji specijalizuju za IT. Naš univerzitet ima na tri fakulteta razvoj IT-a, osnovan je institut za IT, očekujemo da jednog dana vrlo brzo sve to pređe zapravo u fakultet za IT tehnologije, čime ćemo investitore i kompanije koje bi ovde otvarila predstavništva ili svoje sedišta premeštala u Kragujevac moći da opskrbimo adekvatnom radnom snagu. Budućnost je podređena tehnologijama, a njeni najbolji predstavnici su učenici kragujevačkih osnovnih škola i već proslavljeni đaci prve kragujevačke gimnazije koji su se znanjem takmičili sa vršnjacima iz celog sveta u Hjustonu. Izabrani su da simbolično otvore izgradnju državnog data centra. Oni su državu stavili pred svršen čin, ako su pokazali u Hjustonu da Hjustonu mogu da rešavaju probleme, vlada nije mogla da razmišlja, uopšte nije morala da razmišlja o tome koga će poslati na otvaranje. Ovo je jedan zaista simboličan cin, jako je lepo što nismo prisustvovali polaganju pravog fizičkog kamena temeljca, već smo na savremen način u jedan rek kompjuterski ubacili vremensku kapsulu. To je naravno značajno za ovu decu, shvatit će tek u budućnosti oni šta sve ovo za njih znači. Za odluku gde će biti državni data centar nije bila otvoreno konkursa, ali su država i kancelarija za IT razmatrale sve moguće lokacije u zemlji. Ispostavilo se da je Kragujevac idealno mesto. Početni koraci su napravljeni. Od jeseni se očekuje i početak rada gradskog data centra, čiju opremu donira Narodna Republika Kina.